Sa druge strane, u Valoniji imate ogromno šetalište, duž koga uveče možete da se prošetate, da pojedete nešto u obližnjim restoranima, i za razliku od Sarande, ovo šetalište je otvorenije, šire, veće, prostranije, ima mnogo više vazduha. Ono što je najveći problem u Valoniji, a to je svakako parking, kao i u mnogim mestima Albanije, po našem skromnom mišljenju to ovde nije baš najbolje rešeno. Tako da u bilo kom delu dana da se uputite do grada, bilo bi dobro da spremite živce na rastezanje, jer je to ovde veliki problem. Ukoliko krenete glavnom ulicom kojoj se mi upravo vozimo kroz Valonu, sa vaše desne strane su celom dužinom plaže. Cenu ležaljki ne znamo da vam kažemo sa preciznošću, ali ono što smo shvatili da je između 500 i 1000 leka za ležaljku, dve ležaljke i jedna suncobrana. Ali imate i jako puno delova gde ne morate apsolutno ništa da platite, nego pogodite svoj suncobran i ležaljku i niko vam ništa neće reći. Za razliku od Sarande, Valona je malo prizemnija, dakle nije tako brdovita kao što je Saranda. Tako da u tom smislu je, po našem skromnom mišljenju, lepše organizovan grad, lepši. Mi smo upravo na putu ka Orikumu i ono što je bitno da znate za Valonu, da je ta glavna ulica isključivo jednosmerna. Tako da ukoliko ne skrenete na vreme negde gde ste promenili na levu stranu, vi morate da pravite ceo krug kroz jedan tunel kroz koji ćemo mi upravo da prođemo i potom da se vrlo brdovitim delom ulice vraćate praktički u suprotan smer. Tako da eto, i to je još jedna od mana, jer je ovo pristojno dugačka trasa da biste se vratili na ispravan put, što se nama recimo desilo prvog dana boravka u Valoni, jer nismo znali da je ta situacija u ovom slučaju. Evo, u nastavku ovog putovanja upravo ćete videti kako se približavamo jednom tunelu. Kao što sam rekla, ovde je put isključivo jednosmeran, sa moje leve strane je veliki broj smeštajnih kapaciteta, koliko smo uspjeli da primetimo, to su sve hotelski smeštaji. I sada, posle ovog tunela, nailazi opet jedan deo gde su prisutne ležaljke, suncobrani i slične stvari. Naše prvo loše iskustvo je bilo upravo kada smo prošli ovaj tunel pre neki dan i pronašli tu odgovarajuću plažu i srećom i parking. I upravo na ovom mestu koje vam sad pokazujemo, Te Vironi, beach bar i plaža, nam je dečko za pola sata boravka na plaži tražio za ležaljku i suncobran 1000 leka, bez ikakvog popusta. To je neko prvo naše loše iskustvo u Albaniji tokom ovih 3 nedelje boravka. Naravno, mi to nismo pristali i otišli smo da potražimo nešto drugo. Dragi prijatelji koji nas pratite, evo, konačno smo stigli na našu današnju tačku odredišta u našem istraživanju okoline Valone. Stigli smo u mesto koje se zove Orikum. Kao što smo već rekli, Orikum se nalazi na 18 km razdaljine od Valone, isključivo kolima. Ono što mogu da vam kažem na prvi utisak je da je ovde fenomenalno, apsolutno nema gužve, kao što vidite, nema potrebe da rezervišete bilo kakve ležaljke. Cena ležaljke je 400 leka za dve ležaljke i jedan suncobran, a ima i nekih ovde delova gde možete da zabodete i svoj suncobran, niko vam ništa neće reći, bez ikakvih problema. Imate čak i parking, svaki ovaj objekat koji iznajmljuje ležaljke vam obezbeđuje parking sa spoljne strane, koji mi barem nismo platili. Cene pića na plaži su fascinantno niske. Dakle, kafa je 80 leka, ceđeni džus od naranđe 150, Nescafe frappe 100 leka. Cene hrane u lokalnim restoranima su isto vrlo
niske, ali ono što je nada sve lepo je što ovde na moru barem možete da plivate, što nije slučaj na gradskoj plaži u Valoniji. Kao što vidite, more je prelepo i mislim da ovo kao odredište za odmor dolazi u obzir. Jedino što je nama, ljubiteljima odmora, ovo malo komplikovano, jer iz naše tačke ugla, iz naše tačke gledišta, ovo je suviše naporno da vi svakog dana morate kolima da dolazite na obalu, da boravite apsolutno sve vreme na plaži, da nemate mogućnost da se povučete u apartman u trenucima kada je sunce najjače. Tako da, recimo, roditeljima sa decom, ova plaža jeste idealna zato što je peskovita, puno je plićaka, ali mislim iz ugla roditelja koji ima malu decu da je ovo komplikovano zato što često mala deca popodne trebaju mir, odmor. Možda to baš ne možete da učinite na plaži. Ono što je ovde takođe lepo je okruženje. Vidite sve planinske vence koji nas okružuju. I ono što je fantastično je da, ponovit ću još jednom, ovde gužve nema. Orikum je malo mesto, čini mi se još uvek nedovoljno razvijeno, tako da ovo treba iskoristiti i primetili smo da ovde ima jako malo stranih turista i da pretežno boravi lokalno stanovništvo. Toliko za ovo javljanje. Dragi prijatelji koji nas pratite, evo mi završavamo naš boravak u Orikumu. Sutra krećemo put Beograda i ono što moram da vam kažem, da nam je Orikum prirastao za srce. Veoma nam se dopao boravak u ovom malom mestu, koje moram reći ponovo je pristojno nerazvijeno još uvek. Ono što mogu da zaključim je da ovde ima dosta mesta na kojima možete da jedete, na kojima možete da kupite fast food, sladolede, pice, mesta za piće i slično, a ono što je nama vrlo interesantno i što delimo sa vama je upravo ovaj lokal ispred koga smo mi iznajmili ležaljke, koje smo ponoviću platili 400 leka, je lokal Limoka 3, koji u sklopu objekta, osim restorana, iza ima i hotel. Ali to nije pravi hotel kakav vi možda zamišljate, već bungalovi, kućice od drveta u kojima može da boravi dve, najviše tri osobe. Imate sobstveno kupatilo, air condition i frižider i cena tog smeštaja sa doručkom je 35 evra u julu mesecu, pardon, 45 evra u julu mesecu, a 35 evra u junu. Tokom avgusta je najviša cena, jer je to njima top sezone, tada je 50 evra, kako su nam vlasnici objasnili. Mislimo da je mesto samo po sebi interesantno, sobe smo videli, sve je veoma čisto, veoma lepo opremljeno, imate svoju terasu ispred, tako da ukoliko ste zainteresovani, zapratite ih na Facebooku ili Instagramu. Da ponovim, objekat se zove Limoka 3. I u sklopu cene, osim doručka, su uračunate i ove ležaljke, kao što vidite, sa suncobranom i parking mesto koje vam je obezbeđeno. Na plaži postoje tuševi, a moram da vam kažem da je voda fantastična, more je prelepo, tako da ukoliko još uvek niste odlučili gde da idete na odmor, imate sopstveni auto, mi vam preporučujemo da dođete u Orikum, koji se nalazi na svega 18 km od Valone. Kao što vidite, ovde ljudi nema nikakve gužve, nisu potrebne rezervacije za ležaljke. Cene na plaži su zaista veoma niske za piće koje poručite, tako da se nadamo da vam neće biti problem da toliko i odvojite. Pozdravljamo vas sa Albanske rivijere. Mi smo oduševljeni, za kraj da vam kažem, obišli smo dosta mesta, trudili smo se da dosta toga podelimo sa vama i nadamo se da će mnogi od vas, kada pogledaju naš video, moći da steknu pravi utisak o tome kako je ovde. Ljudi su veoma prijateljski nastrojeni,
osjećate se zaista fantastično, cenjeno, poštovano i još nismo naišli na jednu situaciju koja bi nas odvratila da u ovu zemlju dođemo i naredne godine. Odjavljujemo se danas, sutra krećemo ka našoj državi. Želimo vam svako dobro i ako se odlučite da ovde dođete, nadamo se da ćete vi imati ista, ako ne i slična iskustva. Pozdrav!